Poštovani gledalci, dobroveče. Ovog utorka se pratimo 25. aprila u 47. izdanju druge sezoni emisije Relax. Moje ime je Dušan i želim vam prijatnu dobrodošlicu sa nekoliko minuta zakašnjenja. Vanredan termin, ali malo i kasnimo, opravdano. Naravno, moja večerašnja gošća je prvi put ove sezone sa nama, a već treći put ukupno. Dunja Popović, nekadašnja učesnica takmičenja Zvezde Granda, danas uspešna pevačica. Uskoro. Dobrodošli. Pozdrav, Dunjice. Ćao. Jel ti mene čuješ? Da, odlično te čujem. A ti mene? O, da, naravno, kako si mi lepa, moram da te pohvalim. Hvala. Kao Hvala na ono, pohvali. Čekaj, čekaj. a Dobro hoćeš li je. mi reći šta je u pitanju sa tom Kosom, je to neka nadogradnja? Pa da, to je moja nova kosa. Nije samo kosa, koliko sam ja upućen nešto još novog ima u tvom životu, je li tako? Pa, kod mene uvek ima nešto novo, iskreno, ali dobro, pričat ćemo već o tome. A što se kose Godinu tiče, dan. ja volim tako da menjam frizure, često nosim različite dužine, tako da možda ste svi vi zbunjeni, ali prosto to sam ja. I boje. Da, i boje, da. E, a Nikada ne znam da li samo će biti crna, plava. Čekaj, samo da vidim da pojačam ovo, da li može. tebi stoje jako lepo sve boje, ali ovako plava boja, ova košulja, šta ti je već, baš ti lepo stoji. Hvala. Odlično. Potrudila sam se specijalno zbog tvoje emisije. Hvala ti puno i evo posle godinu i mesec dana se družimo ponovo. Ne mogu da verujem prosto da je Da prošlo je toliko 13 dugo. meseci prošlo, tako i bila si gošća 30. ili 31. marta prethodne godine, tako da je to dobro mi došlo sada u ovoj drugoj sezoni koja se polako zahuktava, Divno, naravno. Sada divno. si već domaćin, Sada sam ponovo. veteranka već, to je to. Sada si veteranka i mislim da smo prvi put imali jako lošu konekciju, da li se sećaš? Nije, nije. To nije tačno. To nije tačno, to je neka druga Dunja bila, je li Tako, tako? tako je. To si ti Dobro. nešto pobrkao. Kao Dunice, to sam ja, ne da, to To sam sam ja ja, Dušan. ne da. Da, to stalno spominjem ja. Dunjice, pa to sam ja, ne da. Da polako krenemo sa rubrikama i pitanjima i naravno Ajde, pesmom. jo, jedva čekam. Pripremala sam se 6 dana za tvoju emisiju i ovaj kviz, znači, ne znam šta da Zavisno kažem. da ti zateknemo onako nespremno, naravno da ne znaš ništa što sam pripremio. Inače, Naravno. moram primetiti, ove rubrike, ova pitanja su pripremljene još pre mesec dana kada si trebala da gostuješ, negde Jo, krajem marta. dobro. Ali je to opravdano bilo, odsutna si bila, radila si, je li Tako tako? je. Radim baš dosta, iskreno. I baš sam se plašila da li ću uopšte uspeti da budem večeras u tvojoj emisiji. Ja prosto ne verujem da si to. Ne, vrlo je nepredvidiv i bukvalno zovu nas danas za danas. Hvala Bogu, deca se rađaju, deca su naše najveće blago i bukvalno nas zovu ono dan za dan da pevamo, tako da se nikada ne zna kad ćemo Što se uopšte imati. kaže, živela Tako, ti nama to je. samo radi, živi Takođe. stala, tako je. Idemo na prvu rubriku, malo sam ti napravio miks. I prvo ću ti dati rubriku Čik pogodi, gde ti čitam pesme, reči iz neke pesme, znači reči iz nekog teksta pesme, jako poznate su pesme u pitanju, Dobro. a ti ćeš probati da pogađaš, naravno ne idem ti, na primjer, sad da lupam o tebe, ne znam da se oporavim, cecina, pa sve te reči, nego random, znači tebe, pa oporavim i tako dalje. Aha. Samo ti dam primjer. E, Dobro, znači, ajde. dobro me slušaj, da vidimo, mnogi tvoje kolege su se jako slabo snašli u ovoj Dobro. rubrici ranije. Krećemo sa prvom pesmom. Karakter, stvari, brzo, žestoko, srce, teško, piće, duplo. Jami, one stvari. Ne, slušaj me još jednom. Ajde. Karakter, stvari, brzo, žestoko, srce, noći, bilo, pio, dotuklo, duplo. Aha, duplo, videla sve duplo, omaklo Je me. to, bravo, bravo, bravo. Omak. Tako Je, je. dobro je, nisam najgora. Dobra si, dobra si na startu, odlično, bravo Dunja, bravo. Hvala. Mislim da su
sve hitovi, ove tri pesme su u pitanju, nisam ti nagovestio, ali idemo evo na drugu, jel si spremna? Ajde. Odavno šapućem milja želi, sreća deli. Aha. Mnogo milja deli, mnogo milja deli. Sve mi dobro ide osim ljubavi. Da li tebi ide sve dobro osim ljubavi ili ljubav cveta? Pa uglavnom mi sve ide dobro osim ljubavi. Ali dobro, mora nešto nekada da fali, zar ne? Slažem se. Da. Bitno da smo Zar svi nekad nešto zdravi, fali, ne bude? a to će valjda Kako? doći samo sa Naravno. sobom danas. Pa naravno, vidim da ti je dečak super da rasti, neka ti on živi zdrav zajedno sa Jeste, tobom, naravno. hvala puno. Dečak I kreće inače u nema polovoj šta, ti si godine ispunjena. i to je Kažem, ti novost. si ispunjena žena. Šta kažeš? Kao majka si ispunjena. Tako je, tako. Ja sam jedna jako srećna žena. To je zaista za pohvalu. Idemo na treću pesmu, jesi spremna? Jesam. Živ navikne Bog Živ se da čovek bez sebe pređa. navikne. Da, maskarada. Ma bravo, bre, ma bravo, rešila si. Prva si. Prva si. Ko želi neka čestita. Čestitam ti ja, ovako, kao Hvala. voditelj ove emisije, zato što si prva koja je sve tri tačno odgovore dala u ovoj rubrici. Hvala, hvala Da bi da ti. se Ja lepo ponosila. rekla da sam se ja spremala 6 dana za tvoju emisiju. Pa, s obzirom da ne znaš pitanja i da ih nisi znala, svaka čast. Svaka Hvala. čast. Reci mi ovako, šta najčešće radiš od tih tezgi, kako već nastupa? Znaš tako, nema pravila. Kada je sezona svadbi, kao na primjer sada počinju znači svadbe, punoletstva, kada nije post. Međutim, što se mog posla tiče, uopšte nema pravila. Rade se i rođenja i sve vrste proslava, znači bukvalno, ne znam, diplomiranja. Bukvalno, naš narod je jako specifičan i ja to volim kod našeg naroda. Nama ne treba neki preveliki povod za dobar provod. Znaš? Tako i treba da bude. I Tako i bukvalno treba da bude. mi tražimo svaki mogući, da ne kažem, izgovor da napravimo neku feštu i zato smo mi Srbi veseljaci i zato je naš narod toliko poseban. Bravo, Dunja. Bravo. Da li si spremna da idemo na sledeću rubriku koja kaže izazovi? Ajde. Imaš šest izazova. Evo, tvoje kolege nas gledaju, Nikola Trifić, pozdrav Nikola, Ćao, moj dragi. Trifiću, pozdrav. Imaš šest izazova od kojih biraš tri, jedan po jedan. Imaćeš pravo na jednog džokera. Pozdrav za Anđelu Tigeltiju, naravno velike. Imaš pravo na jednog džokera, znači da zameniš jedan izazov. Prvi broj koji biraš od 1 do 3 jeste? Tri. Pod brojem 3 kaže, kome bi sa estrade lupila šamar realnosti? Šama realnosti. Gledaj me, ne mora to da bude neko ko je poleteo, nego može da bude i nekom drugom smislu, u smislu da je neko se povukao, a zasluženo treba da bude tu negde na vrhu. Probaj tako da. Aha, neko ko se povukao za Moći to drugo. da bude, a moći da lupi šamar onome koje je mnogo poletao. Sada ti biraš kome ćeš. Pa to je jako teško pitanje, zato što postoji mnogo mojih kolega koji su neopravdano odsutni, da kažem, sa estradne scene, koji su imali jako, jako velike hitove, a nigde ih nema Jel možeš da sada. mi nađeš nekog od njih na koga konkretno misliš? Pa ima ih dosta. Sećaš se Bojana Tomovića i njegovih hitova. Sećaš se Marine Živković, Svakako, to njenih su pikirje. hitova, ne znam, Dajana Penezić, Skok adrenalina. Prosto, mnogo je ljudi koji bi možda trebalo da se nađu trenutno tu, a nisu tu. Ali isto tako ima i nekih ljudi koji su poleteli, a nije im tu mesto, ali nećemo sada o njima. Ovo je jedna A lepa nećeš, emisija i dobro. tako neka i ostane. Dobro, posle broja 3 ostali su ti 1, 2, 4, 5 i 6. Sledeći broj koji biraš je 1. Pod, je li 1? Si rekla.
Pod brojem 1 kaže, ispričaj nam svoj najveći blam. Moj najveći blam. Uf, bilo ih je mnogo u mom životu. Dobro. A moj najveći kao blam... Kažem kao i u svačijem, verovatno. Pa da, mislim, blam. Radili smo neko punoletstvo i ja sam najavila, molimo sve goste da ustanu i da pozdrave naše drage mladence. Ili me, mladenačku to. Tortu. Da, ustanite i pozdravite mladenačku tortu. To si ti najavila, jel? To sam ja najavila lično, da. I bilo je tu mnogo, mnogo nekih blamova gde sam bukvalno... pa znaš ono kad pošalješ poruku na neki pogrešan broj i tako nešto. Bukvalno, bilo je tu svega. Ja sam inače vrlo spontana jedna osoba koja svaki dan pravi neke... ekspeste, da kažem, onako spontane i sa mnom je onako uvek vrlo zanimljivo. Evo, pozdravljena studija. A pazi, a to može da potvrdi još jedna osoba. Ja imam jedno iznenađenje za tebe, Dušane. Dobro. Ja želim da uvedem svog specijalnog gosta danas. Ja, stvarno iznenađenje. Ćao. Ćao, Gliša, pozdrav. Ćao. Pa... Da, da. Kako da vodim da nastavim emisiju kad nisam spremio za dva gosta pitanja? E, pa vidiš, nemaš samo ti iznenađenje, nego imam... Ali ovo je prijatno iznenađenje. Ovo je vrlo prijatno. I privatno i prijatno. Ali zbunili ste me načisto. Totalno ste bi zbunili. To mi je bila namera. Ali totalno si bila ozbiljna od početka. Tačno sam znao da nešto kriješ. Tačno sam znao da bi nešto... Tu nešto bila... Bila sam preozbiljna, jel da? Preozbiljna. Ja kažem, šta je s njom, sada će nešto da bi, kaže, posle emisije, sad i više nikad ova emisija. Mislim, šta je ovo ovako krenula preozbiljno, treći put sarađujemo. Mislim, samo, stvarno. Samo lepe stvari. Tako da... Naravno. A čekaj, evo sad ćeš nam otkriti koliko je narod upućen u Glišin rad, ko je Gliša i šta je on u tvom životu. Pa Gliša je moj prijatelj, pre svega. Dobro. Mi se znamo već godinama. A eto, sudbina nas je nekako spojila i već dugo godina se družimo. On je jedan mlad, talentovan dečko koji se bavi fotografijom. Inače je i student. I multitalentovana osoba, nemoj da se smeješ zato što je to istina. I jeste, Gliša je moj gost već dva dana i što se tiče mojih blamova, bilo ih je u prethodno dva dana dosta. Tako da potvrdi da sa mnom zaista nikada nije dosadno nikako. Dobro, a reći ćeš mi sada, na primjer, da li si sada njega namerno dovela ti pomažu ovim rubrikama? Pa nisam, ali sam mu rekla da mi šapuće. Onako rekla sam mu, molim te šapuće mi ako ja nešto ne budem znala. Ali to se još... Dok ja vino pijem, gradom se šapuće, kaže jedna pesma. Ne, ovo što sam rekla, to sam sve sama, znači, znala. Ma da, ma da sad ti baš verujem kao u januarski sneg ti verujem sad trenutno. Ali to je istina. Ne, kojeg pa, nije bilo, naravno. Stvarno, još uvek nisam tražila pomoć prijatelja. Evo, joj, samo da napišu ljudi, Viktoro, prvi korak nas gleda. Ja ne mogu se setim koji broj ide na 30-30 za Viktora. Znači, molim vas da napišete u komentar. Obavezno. Neće nas Gliša omesti da nastavimo emisiju. E, jel tako? Evo ga Šomi, moj bivši kolega iz benda i kolega. Šomi, ja, bivši kolega, duljim pozdrav. Kolega iz bivšeg benda, a i dalje mi je kolega. Pa ja mislim da... Nisam se dobro izrazila. Evo i Rajna, moja koleginica. Inače, Rajna je moja koleginica na dva fronta. Ona je vaspitačica, a ujedno i pevačica, tako da smo mi duple koleginice. Pozdrav za Rajnu. Ti si vaspitačica. Ja sam učiteljica, a ona je vaspitačica. Znači, Gliša je došao na vaspitanje tu. Pa, on je jedno vrlo vaspitano dete, tako da pre svega njemu vaspitanje nije. E, 8, 8, 16, 30, 30, tako je. 8, 8, 8, 8.
za Viktora. Pozdrav. Inače, moj sin se zove takođe Viktor, tako da... Sanja, pozdrav. Znači, ja imam kontakt sa njima, tako da molim vas, vi šaljite 886 na 30. Jao, evo je moja prijateljica iz Bosne, ona je šminkerka, ja do duše nisam šminkerka, ali nas dve nekako povezuju, kažu da ličimo, tako da pozdrav. Kaže Miloš, Miloš kaže da je i on vaspitač. Pozdrav Miloše. A Miloš je zabavljač. Ti ne možeš da veruješ koliki je Miloš zabavljač. Ti moraš njega da pozoveš u svoju emisiju. Moram. To, Miloša, evo, moraš da pozoveš u emisiju, ti ćeš plakati od smeha. Znači, on je ono zabavljač, ne postoji tako da znam. Koji veći od njega. Dunja, mi smo se malo stvarno pustili, emisija je relaks, ali da li si spremna da nastavimo dalje? Ajde, samo da popijem malo vode, sad čekaj moment. Ajde, popij malo vode, treba će ti, zaista si dosta pričala. Ajde. Šta smo ostali kod izazova, je li tako? Tako. Još jedan ti je ostao, a to su broj 2, 4, 5 i 6. 2. Pod brojem 2 kaže, možeš li nam reći koje je najluđe mesto gde si vodila ljubav? Podsjeti me šta to beše ljubav. Da ti kažem, davno je bilo i ne sećam se. To je bilo davno, davno. Ali dobro, možeš uzeti džokera ovom prilikom ako želiš. Da, uzet ću džokera. Uzet ćeš džokera i brojevi koji su ti ostali su 4, 5 i 6. 4, 5 i 6. Ajde, 6. Pod brojem 6. Sa kim se strade bi vrlo rado snimila duet, a sa kim nikada ne bi. Pozdrav za Pavčicu i Draganu. Pozdrav, to su moje prijateljice. Hvala puno, dušo moja draga. Evo, dobijam komplimente. Pozdrav, a Miloš, znači Miloša moraš da pozoveš u emisiju. Zapam. To će biti kise emisija. Samo da čujem za te duete. S kim bi snimila, s kim ne bi. S kim bih voljela da snimim duet? Tako je. Da. Ne znam. Nemam nešto određeno, pravo da ti kažem da nekog sad preferiram nešto posebno. Mm-hmm. Ali dobro, neko ko ti je možda stilski najbliži, koga vidiš u tom nekom muzičkom smislu pored sebe? Miloš kaže sa mnom ne bi. Što ne bi? A što ne bi? Jao, Miloš, Miloš je zvani provokator. Miloš je glavni provokator, Miloše, Miloš. A znam, čekaj, Miloš. Koncentriram se, stani. S kim bih snimila duet? Evo ga Gliša, pozdrav Gliša, je ovako zvanično. Od muškaraca ili od žena? Pa nebitno, može da bude neko ko ti nije stilski, na primjer, tipa, sad uzimam primjer, tipa možda Era Bojdan, Ilić, Vera Matović, tako ti pevači koji ti nisu bliski u smislu muzičkom. Pa volela bih sa Miletom Kitićem, ako je taj neki žan, razumeš, kao. Evo neki Dunja tako... Popović, kranica, fan profil, verovatno ti je to. Jao. Ovaj, to je Megi, ona vodi ovaj taj profil, to je bila njena želja. Inače, devojka iz Obrenovca, koja mene voli i prati već godinama, tako da pozdrav za Megi. Ovaj, ako je taj žanr u pitanju, onda bi to bio Mile Kitić, zato što je on onako prilično modern. Isto su mi super Đugani. Sa Draganom, kaže neko bi dva puta ova Habibi piše sa Draganom. Pa mislim, naravno, mislim, ali to je otprilike nerealno. Dragana Mirković. Zašto? Pa Dragana Mirković snima duete sa ljudima. Nikad ne reci nikad. Samo ću ti to reći. Ajde, neka bude dobro. Dobro. Ići ćemo polako na neku pesmu. Možemo neku pesmu da čujemo. Jel? Ajde, šta želite? Pa ajde nešto po tvom izboru za početak. Šta najčešće onako ti slušaš za svoju dušu? Šta preferiraš? Sve i svašta slušam. Prošli put si mi nešto pevala, tači je prvi put od Đoganija. Mislim da ti to lepo ide, tako? Šta li sam pevala prošli put na muzici? Pevala si mi Hej Tugo Moja, nećemo iste pesme, naravno, ali eto, na primjer, ako možeš nešto drugo nebitno, Đugani, ajde. Nešto što je... Aha, čekaj.
Tebe nema, nema, nema te, dak se ledi, život prestaje, moja nada s tobom nestaje, samo pusta želja ostaje, crne oči, crno boje sve, dovele su me na tanak led, duša mi se noćas izlila, ljubav s tobom prečica do dna. Crne oči dovele su me na tanak led, duša mi se noćas izlila, ljubav s tobom prečica do dna, ljubav s tobom ubija. Bravo. Ja ću ti dati jedan aplauz. Za moju kutu Tamaru. Da smo na TikToku, imali bismo aplauz improvizovan, ali ovdje nemamo. Nema. Nažalost. Ovo je još uvijek Instagram. Evo, grešite da se tako. Da poslije 13 mjeseci odgovaraš na lična pitanja. Hajde. Hajde, što to beže lična pitanja? Hajde. Hajde. Ovako, da li Dunja veruje u muško-ženska prijateljstva? Apsolutno da. Evo, dobro, sad sam tako je. Tako. Apsolutno da. Da li veruješ u ljubav na prvi pogled? Da. Desilo mi se jednom u životu. Dobro. Šta bi mala Dunja rekla ovoj danas? Rekla bi, brate, koji si ti car? Pozdrav Bojana D. Pozdrav. Pozdrav, Boko. Koji si ti car? Da. Pa, Boga mi, odlično si to rekla. Nabri mi top 3 omiljene javne ličnosti. Nebitno koje profesije i sa kojeg podnijem. Top 3 omiljene javne ličnosti. Misliš kao koga volim kao osobu? Kao ne, omiljene javne ličnosti. Pa sve u globalu. U globalu, ko ti je najdraži sa javne scene? Pa, koga gotivim? Milica Todorović, iako ja nju ne poznajem lično, ali mi je jako draga i simpatična. Slađa Allegro, moja sugrađanka. Dobro. Koja je također jedna divna osoba. To je taj lokal patriotizam. Tako je, uvek. Dobro. Miloše, ti si mi uvek omiljen, da znaš. Pa ja, da. I hajde da nabrojimo jednu... Iskulirala si me, ali dobro. Šta kažeš? Kaže mi ja, valjda. Tako, a dobro, ti nisi pevač. A da, a ne mora pevač. Ne mora pevač. Reku sam ti nebitno koja je pozicija. Aha, da, da. Glumac. Pa, Milan Kalinić mi je ovako super. Dobro. Dobar izbor svakako. Dobar. I Andrija. Reci mi... Pa dobro, ima ih dosta, stvarno onako da. Milan Vasić, na primjer, isto. Glumac, da, naravno. Dobro, ti voliš tu neku srednju kategoriju po godinama. Idemo ovako. To je moja cilja. Ja samo čekam neko šokantno pitanje kao pre 30 mjeseci, ali bolje ću da ćutim. Dobro, ne su uzdržavam, evo verujem. Molim te. Znači, da ne rasteram ove ljude što su tu. Nabri mi najveću vrlinu i najveću manu, tvoju. Moja najveća vrlina i moja najveća mana. Moja najveća mana je ta što sam prilično lakoverna. Tačnije, lako verujem ljudima i prosto smatram da su svi isti kao ja i onda ne dovodim u pitanje ništa što mi dolazi sa druge strane. Znači, bukvalno smatram da je svako otvoren i iskren u svom odnosu, što se u 90% slučajeva ispostavi kao laž i kao netočno. Dobro. To je, da kažem, moja mana. Osim, moje kolege bi rekle da mi je mana to što kasnim, mada ja nikad ne kasnim, nego svi dođu ranije. Tako je. Pa to je nešto drugo. To je nešto tako drugo. Je. Reci mi ovako, čast, reality... Tako je. Reality da ili ne? Reality ne. To si me već pitao i to su me mnogi pitali. Realno ne. Mislim da kako vreme odmiče, apsolutno sam ponosna na sebe što tada, posle Zvezde Granda,
kad sam imala ponudu da budem u jednom realitiju koji je tada bio aktuelan, nisam pristala na to i to je bio pravi izbor za mene. Dobro, svaka čast. Reci mi kada stavljaš flaster na usta? Retko, a trebalo bi. Da li si se nekad pokajala kad je trebalo, a nisi stavljala? Jesam mnogo puta, zato što ja vrlo sam spontana i volim da se šalim. A moje šale, ko mene ne poznaje, on ih baš ne shvata u pravom tom smislu. I onda mi nekad bude krivo što sam se našalila ili rekla nešto što se možda pogrešno protumačilo, a nisam imala uopšte neku lošu nameru. Dobro. Reci mi, da li pored pevanja posjeduješ neki hobi za koji vrlo malo ko zna? Miloš kaže, kad će nova pesma? Sad ću da pričam, Miloše, čuti. Polako, samo polako, idemo redom. Neki hobi, pa sad mogu da te lažem da idem u teretanu i da vežbam, to mi neće poprvati, jer to se vidi iz priloženog i očigledno je da to ne radim. Ali ja volim da se bavim modom, iskreno, mene to interesuje, volim da uživam u tome da osmislim neke nove odevne kombinacije, da se svaki put na nastupima pojavim drugačije odevena i u nekom drugačijem stilu i eto da kažem, to je nešto što me opušta, u čemu baš uživam i to me nekako odmara. Pa dobro, a reci mi sada... To je skup hobi, ali šta da radim? Svako od nas ima neku svoju falinku. Neko puši, neko pije, neko se drogira. Svako ima, neko se kocka. Ja imam, na primjer, eto to volim da kupujem garderobu, obuću i tako. Dobro. Koja je tvoja životna podrška? Moja životna podrška je moja sestra, moja rođena sestra Janja. Bez koje ja stvarno ne znam šta bih radila u životu, jer bilo je nekih perioda u mom životu ne baš tako lakih i mogu da kažem da nije nje bilo, ja stvarno ne znam u kakvom bih stanju bila danas. Tako da jako sam srećna i ponosna što imam takvu sestru, jer mi imamo jedan vrlo blizak odnos. Mi smo ono kao sestre, samo da bismo se zvale sestrama, nego smo stvarno u dubini duše jako povezane i srcem smo povezane. I baš sam srećna što je ona, moja sestra, baš takva kakva je. Bravo. Reci mi, omiljena hrana? Koliko traje tvoja misija? Izvini. Pa još dok odredimo rubrike. Do dalje. Treba će mnogo, mnogo meni vremena da ispričam šta je moja omiljena hrana. Ali dobro, hajde. Ja sam inače tip koji zaista voli da jede i to se po meni vidi. A inače, ja volim da se hranim. Bože, volim da se hranim. Volim da se šalim na svoj račun. Znači, sve moje objave na Instagramu su uglavnom vezane za hranu. To su neke parodije, neke šale. Uglavnom se šalim na svoj račun i to svi znaju. Da ja volim da jedem i to je, da kažemo, jedini životni porok. Ali što se tiče konkretno neke vrste hrane, to su slatkiši. Ja volim baš slatkiše, torte i tako to. I volim testenine, ali ne u smislu hleb, nego paste i palačinke. Dobro, a omiljeno piće? Omiljeno piće, pa nemam. Volim da popijem, na primjer, inače ne pijem alkohol, ali kad su tako neke... Dunja, zamolit ću ti da ostaneš na vezi, vraćam se vrlo brzo. Hitan je tuče. Ajde. Sad ovo ide, jel? Ide. Ćao. Miloše, vrati se, sve ti je oprošteno. Javi se, pojavi se, Miloše. Gde li je on sad? Da sam ga oterala kuku, meni ima da se naljuti. Ne znam što se dešava. Evo me, izvinjavam ti se još jedan put. Hvala. Tu sam ponovo. Reci mi, samo kod pića smo stavili, tako? Da, kod pića. Evo, neko mi je napisao prelepa si. Hvala puno.
Ja sam inače preumorna i radila sam 6 dana bukvalno za redom, ali sam, eto, šminka čini čuda, pa sam rešila da se pojavim ovako bez ikakvih filtera. A šta si mi rekla za piće, izvini? Čekaj bre, moram da odgovorim ovom narodu. Ja sam tip osobe koja ne pije. Ovo je, emisija Relax sa Dunjom. Omiljeno piće, ponekad popijem kupinovo vino, Baileys ili gin tonic. Eto, to je jedino, da kažeš, što mogu da podnesem, ali u vrlo malim količinama, jer mene alkohol uspavljuje i tako deluje na mene. Jedna čaša, ja sam već legla da spavam, tako me nekako opije i prosto nisam za alkohol, nisam taj tip. Eto. Dobro. I na kraju ćeš mi reći TikTok ili Instagram? Pa nemam TikTok, imam Instagram, tako da glasam za Instagram. Dobro. I gde sebe vidiš za 10-15 godina? Gde sebe vidim za 10-15 godina? Na Bahamima, da imaš vilu. Ne, zato što ja sam jako vezana za svoj grad i za svoje roditelje i volim da im budem nekako u blizini. Vidim sebe i dalje ovde u Obrenovcu. A ti si sada promenila stan, je tako, kupila si stan i dalje živiš u Obrenovcu, je tako? Da, ja živim i dalje u Obrenovcu, ali Viktor i ja imamo novi dom. Tako da, uselili smo. Reci mi, kada si kupila, kada je to bilo? Nešto skoro? Prošle godine, letos, da kažeš, renovirala sam kuću. To je inače moja dedovina i želela sam da ta kuća, da neko živi u njoj, da dobije neki svoj novi sjaj. Tako da sam baš srećna što je, da kažeš, to moja, jel te, moje nasledstvo. Hvala mi na pamet jedna pesma, kuća moja stara, ognjište bez... Moja stara ognjište bez žara, tvoja vrata više niko ne otvara. E, sada otvara. Tako je. Tako da potpuno, ne znam da li si ispratio one slike pre i posle, to je... Ne, ne sam ispratio. Baš ono, razlika ogromna i nekako... Ne znam, baš sam srećna. Nekako osjećam neku energiju ovdje. Jako, sad ću te pohvalim, ne znam da li si samohrana, da li drugi roditelji učestvuju u odrastanju deteta, ali vidi se si jako požrtvovana majka. To se vidi. Pre svega, ja zaista nisam vidio tako mladu osobu koja je toliko brinu o svom detetu da zna. Mislim, svaka čast svim majkama, ali sad sam najiskren, mislim, ja ti iskreno kažem, ja kad vidim vas dvoje, meni je toliko srce puno nekako, kad vidim da se to tako, da li si to retko, da se razumemo? Pa jeste, hvala ti, sad ja se suzdržavam da se ne rasplačem. Ja sam samo iskren. Hvala ti puno, ja se zaista trudim koliko god mogu, s obzirom da jako puno radim, da se posvetim njemu maksimalno, ali jednostavno taj nedostatak vremena nekako nadomešćuju moji roditelji. Viktorov otac takođe učestvuje u njegovom odrastanju i njegovi roditelji takođe, imam punu podršku. Veliki pozdrav za Jacu, hvala puno Jacu. Ja ne znam privatnu vašu priču, ali ja tebe slučajno pratim i kažem za tvoju stranu, da ne misle ljudi da sad neko nešto pričam na pamet. Ne, ne, razumem potpuno šta si želeo da kažeš i negde to sve stoji, ali kažem, prosto... O hrani smo pričali, sada pričamo o Dunjinom novom domu, o njenom sinu i pričamo, evo konačno da je pitamo kada će novi sikl. Da, to me svi pitaju. Ja više ne smijem da najavljujem uopšte kad ću izbaciti svoju novu pesmu, zato što nekako se uvek nešto izjalovi i uvek nešto bude preče. Inače, ta ulaganja, kao što znate, ja sam možda već dosadna pričajući, no stop da ja se to sama finansiram, od kuće, spotova, automobila, čega već, dakle, nemam sponzora, tako da sve to nemam problema nikom bezavisnom šef sponzora i sve to puno košta, tako da će morati još malo da sačeka taj single
da bih snimila neki spot, onako da kažem, u nekom kvalitetu, što bi se reklo. Tako je. Dobro, da, jako... Ali bit će vrlo uskoro. Ne osjećam, ja se vodim osjećajem, a ne osjećam da je vrijeme. Prosto... Ajmo malo pesme, jel se slažeš? Ajde. Koju ćemo? Može Živi moje milo, mnogi su tražili. O, ajde. Čekaj, Bože, nezgodno mi je pošto sedim, ali dobro, ajde. Pa ti ustani slobodno, što se nas tiče. Celu, jeli? Opet sam sanjao da odlazim, gde se s nebom sastaju, dvoje se zauvijek rastaju, ako bez mene ti svane dan i broj ruža bude neparan. Živi moje milo, ko da me nije bilo, ima i sina i dom. Mali plavo kosi, nek moje ime nosi, bit ću na sigurno. Usnu si tužna, a muzika je, ruzmarin ti miriše. Tebi se za drugog ne diše, ako bez mene ti svane dan i broj ruža bude neparan. Živi moje milo, ko da me nije bilo, ima i sina i dom. Mali plavo kosi, nek moje ime nosi, bit ću na sigurnom. Ovo je stvarno hit godine. Samo da kažemo da je ovo hit godine. Zaista svaka čast Emiru i autorima pesme. E, sad ću da te pitam, da li bi priželjkivala bar 70% ovakve pesme da bude neki tvoj hit? Naravno da bih. Ja inače volim taj... Nazdravim. Istina. Ja inače Hvala. Volim taj stil muzike, volim da pevam te tako pesme, balade uz klavir, zapravo gde je akcenat na emociji. Emocija kao. Je li to? Šta kažeš? Emocija kao dio. Tako je, čista emocija, pesme uz klavir i tako to. Pitate neko. Da? Razno rješenje band, pitate, je li imaš band ili samo aranžer? Pa, aranžer. Povremeno i beč, ali uglavnom aranžer. Za pesmu, znači priželjkuješ da bude neka može i takva, jel? Zašto da ne? Ja imam jednu baladu spremnu već za, ja se nadam tamo za jesen zimu. Tako da imam već... Da nas ukriješ. Da, imam već pripremljenu jednu takvu baladu, ali opet kažem, neću ništa da prejudiciram, da najavljujem, jer svaki put kad sam to uradila, to se nije ostvarilo. Međutim, kad vidim koliko Jelena Karleuša godina najavljuje svoj album, ja onda, meni onda stvarno bude lakše nekako, što ispada da lažem ovdje, ali zapravo ih ne lažem, nego jednostavno je to tako, ljudi, uvek bude nešto preče, ja uvek čekam da smršam, da snimam spot, pa tamo smršam, pa se ugojim, pa sve tako u krug, nikako da se poklope neke kockice. Nemaš ja, potrebe. Pa ne osjećam da je to pravi trenutak. Ti si svoja, lepa si žena i nema šta dalje da se tu polemiš. Pa dobro, idemo na... malo. Idemo na ili rubriku, namjerno sam ti ostavio za pred kraj. Prethodno dva puta si birala između kolege i koleginica, a sad biraš između nekih situacija. Ajde. Prvo ili pitanje kaže, da li bi pre bila sa dečkom koji je slobodan, 30 plus godina, ali sam bez para, ili tip od 50 plus, ali je moćan, pun par? A taj od 50 plus je loženje? Pa ne mora da bude. Znaš šta, moja parola životna je... Ovo si nisam spremio da li oženje ljubi. Ajde, šta je možda? Hoću da ti kažem da
Imam više tih nekih životnih postulata, a jedan od njih je nikad ne budi sa oženjenim i zauzetim muškarcem. I nikad ne budi sa kolegom muzičarem. I to sam ispoštovala do dana današnjeg, zaista onako 100/100. Tako da ne znam šta bih izabrala. Ja, kažem ti, sve radim po tom nekom senzibilitetu. Ako mi se neko dopadne, ako mi prije nečija energija, uopšte nema veze koliko taj neko ima godina. Zaista je... Godine su samo broj. Tako je. Idemo na drugo ili pitanje. Da li bi radije snimila duet sa Anom Nikolić ili sa Milicom Pavlović? Znaš kako. Obe su velike zvezde. Ja znam zašto ti mene to pitaš, bio onaj skandal oko pesme Provereno. I ja sam vrlo upućena u sve to. Generalno, Ana Nikolić, žena koja ima mnogo veliku karijeru iza sebe, međutim, na neki način mi je žao što se ovakve stvari dešavaju i plasiraju na televiziji. Smatram da je, da ona i dalje ima svoje mesto pod estradnim nebom. Samo prosto mislim da se negdje izgubila, da se još uvek nije pronašla ili kako god. Tako da, uz dužno poštovanje prema njenoj karijeri, pesmama i svemu, mislim da mi je Milica Pavlović negde bliže i godinama i tom nekom stilu. Eto, tako da bih izabrala Milicu Pavlović. Dobro. Da li možemo da čujemo Provereno? Provereno spava sam, provereno nema plan, istu grešku ponavlja, teško me zaboravlja. Provereno nema s kim, nigde nove ljubavi, svaki mu je novi dan, emotivno polupan. Sad bi pristao na sve, baš je pukao, zar ne? Bravo, bravo, bravo. A iskreno te pitam, na čiji bi pre koncert otišla? Ani ili Miličin? Svaka od njih ima da ponudi nešto svoje. Svaka od njih je različita, bez obzira da li one pevale istu pesmu, neće je otpevati na isti način, neće je doneti na isti način. Smatram da treba otići na koncert i jedne i druge i treba, kako bih ti rekla, poštovati svačiji rad i svačiji uspeh. Znači, ne treba umanjivati ničiji uspeh. Sad, da li je taj neko trenutno aktuelan ili nije, ne možemo zaboraviti ono što je postigao do sada. Sada dolaze nove zvezde, neki mlađi ljudi, to je sve normalno. Prosto to je neki životni tok. Dobro. Jel voliš neku ličnu Aninu pesmu koju ono preferiraš da čuješ, da otpevaš neku? Pa ja volim Miša Mori, na primjer. Mislim da je to jedna od njenih najlepših pesama. Ajde, možemo da čujemo. Kad ljudi vide me, znam ja da pomisle da ono najgore ipak sam prošla. Dobro se pretvaram, sve živo zavaram, a svaka pomoć bi dobro mi došla. Sećanja sam zaledila, ali nisam bol pobedila. Ne mogu više da zadržim bol, ne pomažu tablete uz sav alkohol. I plačem, Mišo moj, plačem pred strancima, još oko stuge peče na mojim nekcima. Ne mogu više da zadržim bol, ma neka sam 100 puta ja slabi pol. I kada ostarim, i kad posivi sve, oči će mi biti od plača crvene. Ma bravo, bre, to je to. Idemo na sledeće pitanje, ili. Seks pred kamerama, a karijera top 1 u zemlji, ili propast karijere, nemati seks pred kamerama, neko te uslovi. Šta bi izabrala? Pa, propast karijere, zato što nikad ne može biti propast karijere ukoliko se ti trudiš, radiš, ne možeš nikad propasti ni na koji način. Dobro. E sad, posljednje ili pitanje glasi. Najveća zvezda u stilu Brene, Cece, Jelene Karleuše, Dragane Mirković i tako dalje, po ceni seksa sa ženom, ili ni jedan hit, a biti prva dama.
Kome se prva dama? Predsjednikova supruga. Pa predsjednikova supruga uvijek. A nije jedan hit. Pa tako je. Pa šta će mi hit ako sam predsjednikova supruga? Dobro. Pa sam predsjednikova supruga. Svaki će hit biti moj, razumeš? E, ovo je pravi odgovor. Tako bravo, je. Dunja. Bravo. Ovo je pravi odgovor. Svaki ti čast. To je definitivno moj odgovor. Pa, nema šta dalje da pričamo. Ići ćemo na pogodi poznatu liču, to si ranije potrivenč. Oh, Bože, ne. A sad Bože, imamo samo jednu. Sveta vodica da se poprska malo. Bože, znači nije mi dobro. Znao sam da ćeš ovako reagovati. Ali imamo sad samo jednu ličnost. Znači, znaš u stilu pantomima, krećeš da me pitaš pol, profesije i tako dalje. Aha, dobro. Kog je pola? Muškog. Aha, dobro. A čekaj, a treba ja da pitam veše, da mi odgovaraš. Da li je pevač, da li je glumac, da li je voditelj? Da li je pevač? Jeste. Da li je mlađi od 30 godina? Ne. Znači stariji. Da. Da. Na punju je 51. Tako je. Da li ima neki duet? Ima više dueta. Aco Lukas? Ne. Ima više dueta. Pa ako nije Aco Lukas, onda je Željko Šašić. Ne, nemoj da ideš random, a još neko pitanje? Dobro. Da li... Pomaže Gliša. Ma ne pomaže, odmaže. Pa evo, a hoćeš da ti navedem izvođača s kojim ima duet? Ima sa Ivanom Selakom? Ne. Ima li sa Zlatom Petrović? Ne. Ima li sa... Da nije Pejović? Kako je? Htio sam ti kažem ima sa Eminom Jaković, sa Editom, tako dalje. Ja moram da priznam, sestra mi je sad poslala poruku na WhatsApp da je Pejović. Pošto je ona, ona je njegov veliki fan. Hvala ti, Vince, na pomoći. Tako je. Dobro, sad ćemo da čujemo nešto, pošto si Milicu navela kao jednu Dominik Todorović, da li možemo neku njegu pesmu da čujemo? Možemo. Ja. Ruke sam sklopila da me ne prevare i da me dodirnu za kraj. Srce sam vezala, lancima vezala, da ni ne pomislim na oproštaj. Najgora zabludo, najbolji godina zbog tebe, pukla sam na skroz. Srce sam vezala, lancima vezala, sve mi je izašlo na nos. Srce mi kaže stani malo, a srce skloni se budalo. Da sam ti majku, ne, ček. Da sam lepotu birala, bio bi uvek prvi. Da sam ti majku pitala, ti si krv njene krvi. Koja se s tobom skidala, reci mi pa me smrvi. Jedna ljubav manje, 3:0 za kajanje. Ne, nisam bila, pogrešila sam pesmu, nisam bila sigurna pesmu, ali nema veze. A reci mi kako nadomestiš kada na nastupu nekom pokrišiš tekst? Kako a si izbučiš? Mislim uglavnom, ili kažem, ajmo sad svi i ovako mikrofon. Bravo. Bravo. A mnogo je ovo lepa pesma, zaista svaka čast na izboru što se tiče Milice. To je pa jedna od mojih omiljenih njenih pesama i volim, evo mogu je još jednom. Proći ćeš me ti, sebi govorim, za srce puno rana, treba dana, znaću kao pre, da se podignem, život svoj da sredim, ali ne vredi, samo više volim te. Bravo. Ovako ću reći bravo za to, a idemo na posljednju rubriku reklamiraš nešto skriveno, nešto tajanstveno.
Dobro. Može biti proizvod, predmet, hrana, osoba nekako. Dobro, ja. Ja ti potrebno pitanja, a ti se potrudi da se reklamiraš što je najbolje moguće, naravno. Da li si spremna? A, dobro. Ne, kao da ću te ono čekićem po glavi. Znači ja pričam, tako, a ne znam šta je to. Ne znam šta je to, ali opusti se skroz. Dobro. Znači, relax totalno. Ovako, Dunja, gde možemo nabaviti ovo nešto? Pišao, ugasi to, to me malo zbunje. Dekoncentriš. Da. Ovaj proizvod možete nabaviti u svim bolje snabdevenim apotekama. Dobro. U koje preventive, u koje svrhe koristimo? Ovaj proizvod se koristi ukoliko imate anksioznost, ukoliko ste depresivni, i nije vam do života, ovaj proizvod će vam pomoći da vam automatski bude bolje. Dobro, reci mi, da li ovaj proizvod mogu koristiti oba pola ili samo jedan? Apsolutno oba pola, od 7 do 77. Znači, ovaj proizvod mogu koristiti i muškarci i žene, mogu koristiti i deca po potrebi. Znači... Dobro, kako si došla do proizvoda, putem preporuke ili online? Do ovog proizvoda sam došla tako što je meni moja komšinica preporučila da probam taj proizvod. Ona se klela u njega, rekla je, ja sam mog unuka s ovim preparatem spasla, a sad sam ga i oženila. I ja kad sam to čula, a onda se ova druga komšinica rekla, dok moj muž spava na njemu, on više ne hrče. I ja sam se tu oduševila i ja sam... Ja ne mogu se. Ja sam potrčala odmah. Da. Samo ću pitati gdje možemo držati ovaj proizvod. Ovo nešto. Ovaj proizvod možete držati na sobnoj temperaturi, a također možete držati i u frižideru na temperaturi do minus 10. 25. A minus 10, dobro. Da, znači morate voditi računa, ukoliko bude minus 8, nije adekvatno i može se pokvariti. Da li ima rok trajanja ili je neograničen? Ima rok trajanja. Ovaj koliko? Proizvod traje 4 godine. Dobro, a da li ovaj proizvod koristimo u toku cele godine ili u određenom periodu? Ne, ne, ovaj proizvod koristi se... isključivo zimi i u toku jeseni kada je ta depresija izražena, kada ljudi ne izlaze iz kuće i kada su onako vrlo anksiozni, zatvore se u kuću, pokriju se ćebetom, gledaju Netflix, ne izlaze im se iz kuće. Dobro, reci mi, da li bih uklonila nekom prijatelju, na primjer glišći? Apsolutno. Da, ja bih ovaj proizvod poklonila svima jer je toliko dobar i evo gliši, vrlo rado ću pokloniti taj proizvod. Da li od prilike u glavi imaš perspektivu šta si reklamirala? Pa reklamirala sam neki bromazepam. Kad budeš spremna da vidiš recimo. Dobro. Ja. Da, tako ali je. Iskreno, njeni klipovi na YouTube-u su vrlo relaksirajući i ja volim da gledam. Mislim da odlično... a samo da te pitam, sada posle 7 godina, toliko prošlog tog napuštenja Zvezda Granda, kako gledaš na sve to i da li bi se možda ponovo takmičila, nema veze? Pa ne znam da li bih se ponovo takmičila, kažem ti, potpuno drugačiji koncept sada od onda. Dobro. Sve je onako nekako izmenjeno, kao i sam fokus, da je fokus bio na takmičarima, takmičari su dobijali medijski prostor, sada to nije slučaj, ali što se tiče same Marije Šerifović, ja mislim da je ona tu, pored mene, kolateralna šteta cele te situacije, prosto nakon toliko godina, ja sam sada zrelija i sećam se šta se sve dogodilo, ja sam je pričala u jednoj emisiji na prvoj televiziji. Samo da ti kažem nešto, Dunja, pamtimo tvoj nastup sa balonima, je li tako? Tako. I sa Marinom, meni će uskoro Marina biti gošća. Edi, Marina je moja prijateljica. Tako da, mali si u kontaktu s njom i tako dalje, ali eto, dogovaramo se oko termina, pošto i ona jako puno radi, to sam video. I ona jako puno radi.
puno da, ljudi. Da, ovaj, mi se, mislim, jako smo dobre prijateljice, ona mi je bila i gost na svadbi i njena porodica je vrlo slična mojoj, jako su divni ljudi i stvarno, ono, drago mi je što sam iz tog takmičenja, da kažem, to takmičenje je iznedrilo prijateljstva. Da. A što sam htjela da kažem, vezano za Omari, konkretno, pošto je, mislim da je vrlo stručna, mislim da vrlo dobro radi svoj posao i jako mi se dopada način na koji ona snima te svoje vlogove za YouTube. Vrlo mi je to, mislim, krajnje mi je simpatično. Ona je skroz prirodna u tome i zaista, bez obzira što nije broma zepam u pitanju, ali ponekad me njeni ti neki klipovi zaista relaksiraju i opuste. Tako da nisam bila daleko od istine. Pričala sam u jednoj emisiji o tome da je zaista, zapravo ona bila isprovocirana da kaže nešto što nije htjela da kaže javno. E sada mi još malo pogledamo tvoj novi dom. Jesi spremna da nam pokažeš? Naravno. Neke delove, pošto si mi privatno napisala kad smo prvi put trebali pre mjesec dana da odgledamo emisiju, da ćeš mi pokazati pa, dobro, neke delove. Pa dobro, naravno, nije nikakav problem. Tako da... Ajde malo uzmi telefon u ruci i prošite malo da vidimo. Ajde, ja ću čekaj. Možeš gliša, ti se pokazano tako. Tu i gliša. Jer jako lepo izgleda, mislim, stvarno je žalostno nebitno. Prelepo je zaista. Čekaj, kako se ovo sad odmiče uopšte? Dobro je. Nemo. Dobro je, vidi se sve u redu. U redu je. Koliko kvadrature ima? Pa ima 130 kvadrata, tako nešto. Prelepo je. Zaista. Ta-da! Tu sam ja, u nekoj kući. Ja se tu uglavnom stavim. Evo kao kažu ljudi, prelepo je zaista. Hvala. Čekaj da snimimo odavde. Ovaj hodnik nije baš... Vidiš kako to izgleda sa ovim cvećem. Sad baš kupatilo, jel te? Roze. Kupatilo. Tako, zlatno i roze. Uglavnom. Ćao, Glišo. Da li spremaš nešto u toj kuhinji? Pa spremam ponekad, povremeno. Čekaj da pokažem garderober. Gdje? A to je na stepenicama. Jedan od garderobera, pošto ih ima dva. To su neki detalji, vidiš. Jedan od garderobera. Ovaj drugi je u haosu, iskreno. Nema to veze. Opušten. Ovo je Viktor Osimac. Da li stigneš da sve te cipere obuješ? Pa ne, iskreno ne. Vidiš, ove su mi najnovije. Prelepe su. Vidi kakve su ove prelepe. Točno mi se sad slažu uz ovu odevnu kombinaciju. Vidiš. Ima baš zanimljivih onako. Reci mi, koliko vremena ćeš obuću? Poviš jako često, vidi. Ja kupujem skoro svaki dan obuću, iskreno. Torbe, vidiš koliko... Jel znaš broj? Jel znaš broj obuće koje imaš, koje posjetiš tu? Ne, zato što ovo su sve haljine. Prelepo. To su sve one sa storija, sa photo sessiona i tako dalje. Pa da. Verovatno. Jes, ovo su neki detalji. Odlično. Inače, ja garderobu uglavnom, mislim, uglavnom nikad ne zamjenjujem, uglavnom kupujem uvek. Kako za ta snimanja, tako i za nastupe. Tako da... Baš je lepo. E sad sa druge strane, znači iza ovog zida, imam još jedan takav garderober. On je cilj plavi. On je onako za ravnu obuću, svakodnevniju, bunde, jakne i ostalo. Ali to je sad u nekom kršu, haosu. Ne, ovo mi je... Dovoljno si pokazala i zaista ti do tome. Hvala ti na tome. Baista. Tako da to je to. Ta-dam. Odlično, odlično, zaista. Ogledala na sve strane. Da, ogledala su svuda, ja volim ogledala, inače i... Samo želim da vam pokažem.
novi početak dijeta. Krenula si. A šta dole piše? Gazirani sokovi ne, slatko ne, hleb i testo ne. Pa da li to praktikuješ? Da, ja sam Pirinač, dobro. Tunjevina, jaja, salate, belo meso. Šta je tu ispod belog mesa? Meso. Ne vidim, malo podivni. Meso i dosta vode, da. Znači ja sam morala da potpišem jedan ugovor sama sa sobom. Pametno. Jer drugog načina nije bilo. Pametno. Tako da... Šta da ti kažem? Ma, prema. Evo ga, Gliša. Dokle Gliša ostaje? Dokle gostuje Gliša? Gliša gostuje do sutra. On želi da ode odavde, iz moje kuće. Verovatno mu je kao u horror filmu, pretpostavljam. Zašto? Pa ne znam, pitajte njega. Kako se sad vraća ovo čudo na ovaj đavo? Stavak. Aha, ovako. Naravno, tako i ja sam tako izgubila 30 kilograma, kaže Aleksandra. Kaže da je izgubila 30 kilograma. Ali dobro, Dunja, ja čast. Za tebi 3 kilograma i nisi... Stvarno ti to... Meni treba jedno 5 kilograma da smršam i ja uvek uburim sa tih 5 kilograma. Znači, svaki put kad me neko pita koliko, ja kažem 5 kilograma. Pa dobro. To je, da kažem, nešto što me sputava, taj spot već jednom, jedan od razloga. Ali dobro, valjda će se i to desiti. Da li ćeš letovati negde ovog leta? Kažeš? Ćeš letovati negde? Pa sigurno da hoću, samo ne znam još uvijek gde, jer ja to odlučujem u posljednjem trenutku u odnosu na datume koje imam dogovorene, pa onda tražim aranžman da se uklopim u taj neki vremenski period, ali sigurno da ćemo ići, Viktor i ja, negde na odmor, bar 7 dana. Koliko Viktor sada ima godina? Viktor sada ima 6 godina i on je đak prvak već u septembru. Bravno. Tako da će ovo biti njegovo posljednje, da kažem, bezbrižno leto u životu, jer kad krene škola preškole i kreću obaveze, znam prosto šta ga čeka. Na neki način mi je žao, s druge strane sam srećna što je porastao, što je izrastao velikog dečaka. Ali eto, sve to, svako vreme nosi svoje breme, što se kaže. Tako da, vidite. Kada je knjižica zatvorena, ja sam zaboravio ti kažem, slažiti se u styling boja. Kao da sam znala. Da, dobila si 10 plus rubrike, jer zaista ovu prvu čik pogodi, nemam reći zaista, i briljirala si ovo, treća sreća, treći put si mi u emisiji i briljirala si zaista. Hvala, konačno, hvalim te gospode Bože, znači ovo da se upiše današnji datum u kalendar, kao crveno slovo, da on mene pohvali, kaže Dunja, bila si odlična, sve si znala, nisi lupetala, nisi govorila gluposti, sve si pogodila, nisi grešila. Pa jeste tako. Pa gde si bolje? Bilo tako. Ja moram biti realna. Moram biti realna. Znači, realno pokidala sam. Naravno, pokidala si. Nema zabranjenih portala, veliki pozdrav za vas. Jao, Milan Vesović, moj veliki prijatelj. E, sad, Dunja, šta ćemo da ti pitan kako je tebi bilo ovih nešto više od sat vremena? Ja sam se prelepo zabavila, kao i uvek u tvojoj emisiji. Vreme mi je prošlo brzinom svjetlosti i stvarno mislim da tvoja emisija za naš razgovor traje prekratko, tačnije yes. Za moj razgovor, jer sam 90% ja pričala. Duša nije mogao da dođe do reči od mene. Ne, bilo je meni je ovo fascinantno kad sagovornik priča toliko. Meni je to uživanje. Ti nisi navikao na to, da? Neću imenovati dve emisije zaredom gde su u ovoj sezoni, gde su mi gosti imali jako veliku tremu. Znači, ja ne mogu ti opišati koliko je trema bila prisutna. Gde sam ja čupao emisiju, jedva skupio 40 minuta emisiju. Veruj mi. Šta drugo ti kažem? Znaš da je bio viralan onaj naš klip i na TikToku su mi dosta ljudi pohvalili ono kad si ti ovo. Da bi da čujemo neku od Dragane, da ne prođemo bez nje. Jel može? Neku pesmu Dragane. Hajde. Čekaj da popijem samo malo vode. Jel imamo vremena za toliko? Ima vremena koliko hoćeš. Šta smo probili, termini sve. Pa to mi kaže, čekaj, samo da popijem vode. Naravno. Opusti se. I hvala svima koji ste sa nama, naravno. Zviš, radi se.
Ljubice i Aleksandra, veliki pozdrav za vas sve. Ajmo, odrabe znači, nešto tradicionalno. Tradicionalno. Da, uz ovu pesmu želim da pozdravim Marinu Bogdanović, koja je snimila fenomenalne kavere, izbacila sa orkestrom Igora Škodrića Leštanca i jedna od tih pesama je i ova. Pozdrav za moju Radu. Rado, moja bela. Ljubim te puno. E, ajde sad pesma. Najbolji par u ovom gradu, a ljubav naša granica nema. Ko će tu nit da nam ukradu, svuda smo glavna tema. Čuli su svi za svađu malu, što nam se dušo nedavno zbila. Ali smo mi opet u paru, baš u inat svima. Pucaju dušmani od muke, opet se držimo za ruke, opet se čuje nas sva zvona, vole se on i ona. Pucaju dušmani od muke, opet se držimo za ruke, opet se čuje nas sva zvona, vole se on i ona, vole se on i ona. Hvala. Respekt. I za Marinu i za tebe, naravno. I Marina će verovatno već sljedeće nedelje, ako ne on je tamo, biti moj gost. Već pregovaramo oko datuma. Jer ja sam nule predjeljeno 15-20 dana sigurno 2-3 nedelje rezervisan što se tiče gostovanja. Pozdrav za moju prijateljicu, Nadović Draganu. Dobro, nekako dogovorim, pa bude, ne može, pa ovo. Čini mi se od januara se dogovaramo, tako? Pa da, ja mislim da da. Teo, ono zaista ima nas i opravdane razloge, ali dobro. Jeste, pa i radila sam, bio je moj rođendan, bio je Viktorov rođendan. Je. Prvo na odmor. Da li ima lepše četvrvačik? Joj, hvala puno. Dunja je toliko umorna, kad biste vi znali koliko sam ja umorna, znači da jedva govorim, ali nisam mogla da te odbijem, nisam mogla da prosto, ono. Problem respekt što se tog dela tiče. Reci mi samo to, hoću sve vreme te pitam, koja je tvoja normalna dužina kose, odakle počinje na dugradu? Moja normalna dužina kose je tako, dotle. Nije nešto mnogo, da kažeš, kraće od ovoga. Ali moram ti pohvaliti da se uopšte ne primećuje na dugradu. Ne primećuje se, da. Svaka čast. Pozdrav i puno Gliše još jednom. I neka sedi, ja iz te kuće ne bih izlazio, iskreno. Iz te kuće sad ne bih izlazio. Gliša, uživaj čoveče. Znači, ti nisi normalan, iskreno. Dođi. Hvala puno još jednom. Nikad nije bio. Što kaže? Nikad nije bio normalan, kaže. Nikad nije bio normalan. On već ima oko 20. Malo kadar, bre, malo da se popričamo. Koliko noš godine, Gliša, mi se ljudima, čime se baviš, ali izvoli. Evo ja ću da kažem, Gliša je zadužen za sve one fenomenalne fotografije na kojima sam ja kao Kardashian, znači Kardashianovi plaču za mnom, bukvalno, tako da on je zadužen za te fotografije fenomenalne, to je da kažeš neki novogodišnji editorijal koji smo snimali, odnosno slikali, a uskoro ćemo se ponovo slikati. Naravno, čeka se šta da Dunja smrša, ali da će se to nekada desiti ne znam. Da navedeš da malo Dunja odahne, malo da čuti. Da navedeš osobe s kojima si sarađivao, sestra. Nisam da čuo. Navedeš osobe s kojima... Da li možeš nam navesti neku još pevačicu sa kojom si sarađivao, što tiče fotografisa? Bio je Mija Borisavljević, Breskvica. Odlično. Oni su meni zablagovali. Ne znam kako je kod vas. Samo malo. Imala sam poziv. Sada vas vidim. Zaključili ste na moment, sada je okej. Čuli smo Mija Borisavljević, Breskvica, dalje. Katarina Živković, Džiđa. O, lepo. Boga mi. Ima ih. Jesu. I Dunja Popović, naravno. Tako je. Da li si ti u srodstvu sa Sašom Popovićem? Ja? Da. Ja nisam, ali bih voljela da budem. Ali nisam. Voljela bih da jesam sa njim u srodstvu. Malo, češ ti se
neka njegova ođe. Nisam, to su svi mislili u Zvezdama Granda, ali nažalost nismo rođaci. Dobro. Imala si kvalitetne nastupe i stvarno potrudi se za te naredne spotove, ne sumnjam u tebi naravno, da ćeš, ko će ti raditi spot? Jel možeš da nam otkriš? Još uvek nismo odlučili, još uvek smo u pregovorima. Pa će ti Gliša nešto srediti preko veze. Bro. Pa ja se nadam. Pa će. Kao nešto za džabe. Za džabe mogu sam ima. Za džabe nima niko dvabe, bukvalno. Znaš što sam te još hteo pitati, ti si bila i model u spotu tvoj kolegi Stefana koji mi je u prošle sezoni gostovao. Stefan Babić. Pozdrav za kolegu, pozdrav. Banjo, pozdrav Banju i čekam te da obnavimo gradivo. On je gostovao u prvoj sezoni. Samo da te pitam, znači, kod Stefana si glumila u spotu, je tako? Kod Stefana Babića sam ja bila, da kažeš, manekenka. Manekenka. Bravo. Manekenka da bude. Manekenka. Jedno lepo. I ne znam da li si... Takođe, osim što smo se smrzli na mostu, na Adi, sve ostalo je prelepo, ali ti kadrovi su meni generalno najlepši, bez obzira što smo se posmrzavali, vetar je šibao, znači, sa svih strana. Pa dobro, ali generalno to su mi najlepši kadrovi iz njegovog spota. I pesma, da li srađuješ, da li radiš? Šta kažeš? Kažem, da li dalje radiš ponekad sa Stefanom? Da, da. Sarađujemo vrlo često. Stefan je moj dragi kolega iz Lazarevca. I... Ne znam koliko se sećaš, on je tebe reklamirao ovakvu reklama u ovoj rubrici. Jeste, da. Da, sećam se, tač. Da. Stefan je moj... Ej, neću te više zadržavati, prijatelj ti je tu, znači uživaj, hvala ti još jednom što si mi izašao u susret za ovaj termin, ovo je vanredan termin, naravno, ali nekako smo uspeli da se dogovorimo. Ja moram da najavim sutra u 19. imam sledeće 48. izdanje u ovoj drugoj sezoni sa tvojim kolegom iz Zvezda Granda ima najava. Idite na story pa ćete vidjeti koje. Tako da vidimo se sutra u 19. Vamo pozdrav. Hvala i hvala vam puno. Pozdrav. Ćao. Ja, tvoja poruka gledalcima. Šta kažeš? To sam zaboravio. A bi bila tvoja poruka gledalcima? Moja poruka gledalcima. Pa s obzirom da su skoro bili praznici, eto da iskoristim ovu priliku da čestitam svima Vaskrs, da poželim sve najlepše, da budete zdravi, da čuvate svoje porodice, jer porodica je najveće bogatstvo i takođe da se trudite što više da provedete vremena sa svojim bližnjima, jer nikada ne možemo da znamo kad će kome da pucne sudnji čas. A posle će... I sledite put Dunje, koja je uspešno postoji, koja je napravila ovakvu kuću kakva jeste, koju nam je prikazala. I puno radila za ovu kuću i puno se mučila i trudila. Pevala sam bukvalno po 12 do 15 dana za redom. Bilo nekad 12, nekad 15 dana za redom. Celo leto je bilo radno i stvarno sam, da kažem, crkla. Ali je to vredelo, isplatilo se na kraju. Trud se vidi, isplatilo se i vidi. Drago mi je da te dopada, jer sam ja sve to sama osmislila i kupovala, tako da nisam imala arhitektu. Ti si jedna od retkih gostiju sa kojom probijem sat vremena emisiju, samo da ti kažem, i sad smo je probili. Okej, okej, odlazim. Ovo je bila jedna od najboljih emisija u ovoj sezoni, čini mi se, i što se tiče gledanosti, ja to sve pratim i naravno bit će na YouTube-u da obnove gradivo i za one koji nisu slučajno pogledali. Sara Popov, vidimo se sledeće srede 3. maja sa njom kapela emisije i to sam htio da te zamolim, ako si u mogućnosti da do kraja sezone, ako ne u narednoj, napravimo a kapela emisiju, da samo premaš. Aha, dobro. Znači spremiš spisak od 10-15 pesama, ne moraš cele, znači ono uživanje, možemo napravimo neku anketu da ljudi šalju i tako dalje. Razumeš me šta hoću reći, imao sam ja ranije te emisije i ja mislim da smo se sledeće srede ili neke naredne dogovorili sa Sarom da radimo baš takvu emisiju. Eto. Dunja, hvala ti još jednom, hvala što si bila moj gost po prvi put ove sezone, treći put ukupno. Hvala tebi, Duša, divan si kao i uvek. Ja ti želim svu sreću i da budeš najbolji voditelj godine. Kao što sam trebao na anketi, jel to? Tako je. Hvala ti puno. Tako je. Pozdrav. Ćao. Prijatno.